kad je bilo, to kad je stiglo suđenje i to. Jesam pogledala se nekoliko puta, zato što se tačno vidi kad se okrene i pogleda i ne možeš, Miki, sedim tu gde, gde sam sedala sa njim. I ono podsvest ja namerno kažem, te tera da pogleda. Ne radim to namerno, pa stvarno me ne zanima. Znam, ja ću to od tebe kapiram. I stikli i sada. Stvarno mi je stalo. Pa je beda. Neće sa mnom uopšte da priča više. Da pričat će. Dok mu sama ne priđe mi ne kažem šta sam shvatila. On misli da ja hoću da si igram sa njim, a ja kaži to da neću. Kaži to je tako, jebi ga, ne možda shvatila sam da, te, da, to, da tebe to volim, kaži da ja to ne radim namerno. Samo zato želim. Dođi vamo.